U protekla 3 meseca Golubačku tvrđavu posetilo je oko 25.600 turista, što je iznad očekivanja, kažu u Privrednom društvu Tvrđava Golubački grad, koje vodi brigu o realizaciji projekta obnove tvrđave. U okviru godišnje planirane posete ovog kompleksa, u Privrednom društvu planirali su posetu od oko 10.000 posetilaca, pa je od 15. marta, kada je počela sezona, pa do danas ova poseta skoro 3 puta veća. Šta je to što izaziva najveću pažnju? Naravno, to je tvrđava. I 90% posetilaca pita kad će biti gotova. Ima jako mnogo onih koji misle da je tvrđava otvorena, da oni mogu da se penju. Ima mnogo onih koji bi hteli i sad, ako mogu, da uđu i bez obzira što je gradilište, da se popnu do Šešir kule, a posebno se to pojačalo od kad je Šešir kula završena, skinute skele i sad ona izgleda potpuno drugačije od one Šešir kule kakvu znamo do njene rekonstrukcije, tako da to izaziva ogromno interesovanje posetilaca. Naravno, mi to za sada ne možemo da uradimo, još uvek je gradilište, ali u svakom slučaju posetioci su strpljivi i shvataju da predstoji još jedan deo ne samo građevinskih radova koji je kraći, koliko proces opremanja tvrđave, izrada, izgradnja staza i naravno njeno premodelovanje za turističku posetu. Tako da to je ono što oni sa nestrpljenjem očekuju, ali prihvataju da je potrebno još neko vreme. Druga stvar koja ih posebno interesuje jeste šetnja i u stvari posmatranje Dunava. Imamo dosta onih koji rado sede na klupama, posmatraju na teriji, ali očigledno Dunav i ovako dunavsko prostranstvo izaziva pažnju i interesovanje posetilaca. Ima dosta onih koje interesuje arheologija, pa i naravno naša izložba, Turski hamam i Rimska kuća, ali to je možda moj utisak da arheologija još uvek nije toliko interesantna posetiocima. Možda je to polje gde mi treba da radimo za sledeću godinu, nekako da još više im približimo arheološko bogatstvo koje je pronađeno i značaj za kompletnu sliku tvrđave i njenog podgrađa. U saradnji sa Narodnom bibliotekom Veljko Dugošević i turističkom organizacijom Golubac, Privredno društvo Tvrđava Golubački grad u subotu 15. jula organizuje pesničko veče Pesnik pesniku Mateje Bećkovića, koji je posvetio despotu Stefanu Lazareviću, od čije se smrti navršava 590 godina. Mi smo poštovali varijetet manifestacija koje postoje u opštini Golubac i naravno pokušali smo da zauzmemo neki prostor koji je praktično prazan možda u ovom trenutku. Tako da ćemo početi od 15. jula da napravimo jedno pesničko veče, znači da uđemo u onu sferu čiste kulturnih manifestacija i to je pesničko veče Matije Bećkovića koji će praktično prvi put, koliko ja znam, se predstaviti Golubčanima i svim ostalim zainteresovanim posetiocima. A sama manifestacija je u stvari podstaknuta činjenicom da je 19. jula je po starom kalendaru 590 godina od smrti despota Stefana Lazarevića. Pesničko veče održat će se u kompleksu za posetioce Golubački grad u subotu 15. jula sa početkom u 19 sati, a ulaz i parking su besplatni.